godinu smo, nažalost, morali da preskočimo zbog poznate epidemiološke situacije, pa sad hajde da probamo da nadoknadimo ono malo sreće i ono malo radosti što nam je nedostajalo tokom proteklih godinu i po dana. Medijanino kulturno leto ove godine u punom sjaju uz odobrenje kriznog štaba i naravno poziv građanima i svima onima koji dolaze na Medijanino kulturno leto da budu vakcinisani, pre svega da zaštitimo svoje i zdravlje onih koji budu na svim ovim koncertima prisutni. Večeras počinje Medijanino kulturno leto, u stvari upravo je počelo dečijim programom, nekim lepim radionicama gde su najmlađi sugrađani mogli da boje, da crtaju, da nauče neke nove tehnike stvaranja, znači da budu kreativni. Večeras je koncert Nemanje Nikolića, našeg poznatog, da kažemo, slobodno i komšije iz Doljevca i Južnjaka, koji će se pre svega predstaviti pesmama Tome Zdravkovića i ovo bi trebalo da bude Veče meraka. Koncert počinje u 21 sat i završava se nešto pre 23 sata. Za sutra je predviđen koncert Nevernih beba. Znamo da je to bend opšte pozna, da ga rado slušaju sve generacije, dok će Medijanino leto zatvoriti Amadeus bend, ponovo naši Leskovčani i ponovo neka naša deca, možemo tako da kažemo. I sutra i preko sutra predviđen je dečiji program od 18 sati do 19, kada ujedno i roditelje pozivamo da dođu, da dovedu mališane, da se oni malo druže, slušaju muziku, da dobiju neki lep poklon. Naime, mi prošle godine i ove godine nismo održali festival dečeg stvaralaštva i stvaralaštva za decu, ali smo zato napravili jedan lep zbornik radova i poklanjamo ga svoj deci koje budu učesnici naših radionica koje će trajati, eto, 3 dana. Stay.
zdravo ponese.